Bog me iznade. A ko ne zna, nek znanje saznade. U internet svijetu djevojčica Mima za Harry Potterom potragu ima. Istražuje vrijedno, za materinji jezik referat piše. S YouTube kanala u prozoru novom, muzika što filmu atmosferu udiše, zabavlja je silno i još više inspiriše. Fotke razne o Potter Harrym skida s Pinteresta. Kritike i citate s Google-a vrijedno u pocket sprema. I dok je na tom surfovanju, a film Kamen mudrosti downloadovanju, predah napravi da Facebook provjeri. Kad tamo... Notifikacija loša, neka tamo je sačeka. Svi mi koji mrzimo štreberku Minu. Lajkovali su neki iz mog razreda. Slušajte komentare. Da učim toliko, meni bi prsla glava. Prije bih se ubio nego imao 2 domaća kao Mimica. Izbrišite grupu. Niko vam nije kriv što ne učite. Umjesto da se ugledate na njugije i smijavate, sram vas bilo. Aj polako da i ti ne dobiješ grupu. Au. Je li ima ovakvih grupa na Facebooku? Ima. Ovih hejterskih grupa. A jel lajkujete taj grupe? Ko lajkuje ove hejterske grupe? Ja. Stvarno? Ajde, reci ako lajkuješ i to je okej. Samo zašto? Ugasio si Facebook. Zaboravila sam šifar pa si ugasio na Facebook. A što ne napraviš novi profil? Da hoćeš vidjeti da joj pokažeš. Čekajte, jel ti lajkuješ ovakve hejterske grupe? Da. Neko kaže da? Kako koje? Kako koje? Zašto kako koje? Od čega zavisi? Ne, mislim na ove koje su protiv nekog. Ne. A šta mislite da neko vama otvori hejtersku grupu? Ne bi bilo baš prijatno, a? Ne, A jel dislajkujete? Da. To znači, recimo, da ste protiv njih. A zašto ste protiv takvih grupa? Hoćeš da ustaneš? Dajte ti. Da bi te čuli svi samo zbog toga. do sata nam Ne, malo. To su tvoji drugari što manje. Hoće da kaže zašto je protiv ovih hejterskih grupa. Reci. Zato što su dosadni. Zato što su dosadni. Aha. Zato što niko ne zaslužuje da. Zato što su nevaspitane. Zašto još? Evo, zato što nema toliko puno štrebera pa se Dobro, u ovom slučaju je zato što je ona štreberka, ali može da bude i neka druga. Slažemo li se da nije baš lijepo? Mislim, da sad meni ili da nekome od vas otvore neku hejtersku grupu, ne bi bilo baš prijatno. Šta mislite, šta bi Mima sad trebala da uradi? Da se isplače. Dobro. Šta ako bi sad u našoj igri u njenu sobu ušla njena mama? Zdravo, srećo! Izvini, mama, samo malo da počistim. Ljubavi, šta je bilo? Ništa. Čekaj, nisi ti to plakala? Nisam plakala. Da se vidim. Jesu ti to oči crvene, šta je bilo? Majko, nego tu nekakva paučina leti. Paučina! Pa ljudi moji, gledaj! Pa ne može, majka, svaki dan prođe jedna luda i opet. Znači ti, sine, ko je si
piše. Pa to u tvoje vrijeme. U moje vrijeme. A ja sam kao stara, jel? Treba mi Internet. Vidi, za 15 minuta da si se spustila na ručak, je jasno? I ostavi internet. Ne moraš ga dovoditi na ručak. Ima sigurno sve u redu. sve je u redu. Aha, šta bi ovo? Nima ništa ne reče mami. Krije! Pa nisam je slagala, samo joj nisam rekla. Je li trebalo da joj kaže? Ko je za to da je trebalo da kaže mami? Ja nisam. Ko je za to da nije trebalo da kaže mami? Zašto? Ajde, ustavi reci nam. Zašto nije trebalo da joj kaže? Ne znam i on sam. Ko je za to da nije trebalo da joj kaže? Još? Svi ti kažu da je trebalo da kažeš mami. Mama je mogla? Trebalo da kaže, jeste li vidjeli moju mamu ovu s praškom sad? Zamislite da toj kažem šta se dešava. Šta bi mu radila, pošla bi u školu da me brani, blam. Narednih 5 mjeseci niko ne bi progovorio, stvarno imala bih najmanje 156 još ovakvih grupa. Ima veze. Sama ću ja to da rišim. Čak ko vidim šta radiš? Piše neki status na Facebook. Piše status, evo vidim. Dobar monitor. Opa, neki lajkovi. Neka poruka. Ovako širok osmijeh i vedre oči i ovakav status. Zašto nima? Ko ti je to? Damjan Maksimović, čak da vidim. Osnovna škola Petar Marković, Lipsin Podgorica, From Podgorica, 13 godina. Čekaj, ajde otvorimo sliku, da vidimo. Ja, kako je sladak pas. Ajde vidimo njega. On trenira fudbal. Čekaj, Mima, a vi se ne znate? Pa, mi smo prijatelji na Facebooku. Mada nemam pojma kad sam ga dodala. Ljudi, pa naravno da ne zna kad ga je dodala, jer kogod joj pošalje zahtjev za prijatelja, ona ga prihvati. Znate, koliko prijatelja ima na Facebooku? 10 milijuna. Ja znam, skoro 200. Ja, koliko ja da kažem? 7.000. Šta misliš? 754. A kakve veze ima? Ko ima više od 100 prijatelja na Facebooku od vas? Ja! A više od 500? Ja! I sve te ljude više od 500 znate, jel da? Sve ljude koji su prijatelji na Facebooku znate? Ti znaš sve pojma, ali ja ne Ja znam čisto koliko pojma. prijatelja imaš. 300 i nešto i znaš sve. Da, iz stare škole, iz nove škole. Ja sam I ti znaš sve prijatelje. Ko ne zna sve koji su prijatelji na Facebooku? Evo ja recimo ne znam, a znate li kako ih dodajem? Recimo, sviđa mi se zato što je fudbaler ili sladak. Ili recimo imamo više od 20 zajedničkih prijatelja, mora biti da ga odnekle znam, iako ne znam odakle. I tako imam 754 prijatelja. Kakve veze to ima? Sad kad mi napisao lijepu poruku kako imam širok osmijeh i vedre oči. Čekajte, jel mislite da treba da mu odgovori? Ne! Ko je za to da treba da mu odgovori? Ja! Zašto treba da mu odgovori? Ajde! Zato što je slabo. Zašto treba da mu odgovori? Zašto treba da mu odgovori? Da mu pošalješ poljubav. Da mu odgovori na ovu ljubavnu poruku, jel? A ko je za to da ne treba da mu odgovori? A zašto? Čekajte. Samo! Pa dobro, ali kako ću da ga pravo znam da mu ne odgovori na ovo? Zašto ne treba da mu odgovori? Treba, sigurno treba! Da čujemo! Jeste li ti sigurno da je on stvarno futbaler, da je on stvarno ima 13 godina? A ima lijepog psa i mladi i trenira
biti pitanja i onda će neko da prevodi i onda... A jo, David, odgovor. Ako mu odgovori na poruku, onda ću morat da mu kažem za ovu grupu, onda ću se izblamiram, onda neću da mu budem simpatična. I mislim da je bolje, pošto ja mamu znam, i ona mi je sigurno prijateljica, da ja idem njoj da kažem što se dešava. To je najbolje. Pa da, možda je tako bolje. Ali, Mama! kad bih ja sad bila taj Damjan Šmeker, pa poslala, sad bolje, jednu porukicu, da vidimo šta će onda da se desi. Ništa, mama. Našla sam. Što si tužna? Otkud ti to? Pa takav ti je status. Što si se rastužila? Izvini, Damjane. Jel se mi znamo? Pa možda me se ne sjećaš, ali bili smo zajedno na takmičenju iz matematike. Samo što si ti bila prva, a ja samo u prvoj klubi. Zato sad imam grupu. Sad face. Kakvu grupu? Svi mi koji mrzimo mene. Evo ti link. Ekstra grupa. Batali to, kad se malo opamete ukapirat će da nisu izblamirali tebe, nego sebe. Ali kako sad da idem u školu? Blam. Nima, ponašaj se kao da se ništa nije desilo. Ignoriš ih. Okej? Okej. Ja volim što si štreber. A šta sad učiš, pametnice? Pišem lektiru. Koju? Harry Potter. Obožavam Harija! Znaš da je moj seminarski izašao u školskim novinama? Misliš referat? To, brate, referat. Aha. Kao najbolji. Stvarno? Možeš da ti pošaljem na mail? Može. mima@gmail.com. A znam, sve to imaš na profilu, skinuo sam ga. Nego, imam i neke kostime Harry Pottera što sam naručio sa AliExpressa. Pa mogu to da ti pošaljem? Misliš da se kostimiram da budem radila prezentaciju? Strava! Hoćeš da ti dodam sutra? Može. Koja se smiješ? Prva. Hoćeš poslije škole? Aha. A gdje ćemo? Hoćeš kod one pumpe blizu škole? Aha, može. Ajde pošalje mi broj u slučaju da se mi mojiće. 069-135-246. Mima, jedva čekam da se upoznamo uživo. I ja. Opala, haha, šta bi a Mima se malo zaljubiška. Pa kakve veze imaš tu jesi? Pa mislim, ne znaš ga preko Facebooka. Pa ste se vi neko zaljubili na Facebooku, da mi ne? A što sad kao tvrdite da nije lakše nekome se onako dopisivati liku stvari slati, nego preko Facebooka ne uživo. Kome je lakše uživo? Lakše nam je uživo, jel? Zato što se liki neće ne mogu. A kome je lakše preko Facebooka ili Vibera ili nečeg drugom? Oklivam na ti. Zašto je lakše? Pa mora biti nešto što je Nego da me gledaš u oči, više se stidiš kad ga gledaš u oči nego kad se... Imaš vremena da otvoriš koliko ti je bilo. Imaš vremena da pročitaš neku pjesmu ili citat, jel pa da pošalješ kao da se ti smisliš. Ima li toga? A jeste se nekad dopisivali, neko sjedi pored vas i govori vam šta da piše? A šta vi mislite, da treba da se vidim sa Damjanom? Ne! Zašto treba da se vidi sa njim? Dobro, a moje za to da se ne vidi?
I sad ne možda reći. Možda to nije njegov. Možda nije njegova slika. Može prevara. Prevara, kako to prevara? Pa nije to da Može neko sada svjedoči ima. Ali će doći Damjan stvarno. I ti misliš da će doći Damjan stvarno, jel? Ne, da li će uopšte doći? Ma ko će sigurno? Možda nema Damjan doći. A znate šta, nema šanse da je on loš jer on je rekao da voli što sam štreber. Čekaj, nemoj da ideš, ti gledaš i ne vidiš što ti kažeš. Ma idem, neću da slušam. Znaš šta, ja uvijek volim da uradim ono što ja volim da uradim, a ne ono što mi svi kažu. Ajde, zdravlje. Ajča. Vidi kako je blesav, ovdje sad da se vidi svi. Ajde da vidimo šta će da se desi, jel može? Nikad večarodna jutra, zaljubit ću se sutra, danas, zaljubit ću se, večarodna. Isti Vasilije. Trollface. Ej, čao, ima. Smiri se, stani. Što sada radim? Vi ste u pravu, znam naivno sam, što sada radim? A ne mogu da bježim kući. Sada kažem mama, i onda ne mogu da izađem narednih mjesec dana, bit ću u kazni. Šta misli još meni, šta ima neki dobar predlog? Zvaću sestru na Viber. Neki čovjek. Kako čovjek? Neki čovjek predstavio mi se kao Damjan na Facebooku i trebao da mi doda neke stvari za lektiru, ali tamo se pojavio neki odrasli čovjek. Čekaj, gdje si ti sad? Ja sam blizu škole. A gdje je on? Ne znam, mislila sam vi pobjegla. Dobro, idi sad, pravo u školu kod pedagoga, jesi me čula? Važi. Trči u školu odmah, a ja ću zvati mamu, okej? Okej. Ajde, čuvaj se usput, molim te! Ćao. Sad ćete izgledati pedagoga. Zvani Vasilije. Ajde, smiri se. A ne mogu da se smirim kad mi on rekao da je dječak. Dobro je. E pa rekao ti je da je dječak, to je bio lažni profil, srećno. Znam, evo rekli su mi oni, opet sam ja naivna. To se zove krađa identiteta. Nisi smjela da daješ podatke nepoznatim ljudima, a ni slučajno sa njima da se nalaziš. Znam, kad sam glupa. Znam. Ajde, dobro je prošlo. Kako šta je moglo da se desi, dobro je prošlo. Jesi li sačuvala prepisku? Jesam. Dobro, to ćemo sve dati u policiji. Neću u policiju, znate šta? Neću više nikada koristim internet. Njima ne smiješ tako da pričaš. Pa koliko si zadataka dobro uradila zahvaljujući Wikipediji? Zar ne rješavaš zadatke iz matematike preko interneta? Zar ne učiš španski preko online kursa? Kako vi se to znate? Razredna se hvali svojom najboljom učenicom. Ajde, idi do toaleta, umij se, smiri se, mama će uskoro da dođe i onda ćemo zajedno da popričamo i da riješimo. Pedagogice, Reci, draga. ima još nešto. Reci. Ima neka grupa na Facebooku, svi mi koji mrzimo štreber ko mi. Tako da svi pošla malo. Odradi, ja ću to da riješim s recimo, vaš? Ti nemoj se ovizaš. Vaš? Doviđenja. Doviđenja. A, djeco, draga, djeco, nekad nam dođe samo da kažemo Twitter. kuku! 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 Gdje mi dijete? Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Da pošljete toaleta da se umije, sjedite, smirite. A kako da se smirim, gospođo, svaki dan je pričao, ne možeš toliko da blejiš pred te kutije, ali neće da sluša, jednostavno neće. Da, ali nemoguće je danas biti bez interneta. Eto, vi kao moj suprug, on je stalno maksimalno podržavao u tome. Kažu, nauči preko te kutije, pa rezerviš nekakve karte, pa se dopisuje sa rođacima iz Amerike, sve preko toga interneta. Eto vidite, toliko dobrih i velikih mogućnosti. Jeste da postoje opasnosti. Opasnosti, gospođo, opasnosti. On meni tvrdio da je ona sigurnija ispred te kutije, a vidite kakvi se manijaka ima, gospođo. Jeste, postoje opasnosti, ali ih je moguće izbjeći. Samo morate
znati kako, morate više da pratite njen svijet. Jeste li registrovani na Facebooku? A ne, gospođo, ne znam ja to, Facebook i to muž i ona to nešto tamo. Znači ne znate ništa o grupi na Facebooku? Djeca su napravila grupu u kojoj negativno komentarišu Mimu. Moju Mimu? Jeste, ali... Ja, o meni nije dobro, gospođo, o meni ona bila vazduha ne. Ali ne brinite za to, ja ću to da sredim sa djecom, a vas molim, smirite i porazgovarate sa Mimom. Sad je važno i utiše. Vidite još jednu stvar. Uskoro u školi počinje obuka roditelja o sigurnom korištenju interneta. Prijavit ću vas. Obavezno me prijavite, gospođo, sigurno ću doći. Izvinite što sam ja ovak lupala, ovako neurotično, onako iz kuhinje. Stvarno izvinite. Ne, nema pozora, A šta je sa keceljom? Zaboravi mama kecelju. Za brisanje poda. Je li vaši roditelji koriste internet? Da. Livesport. Šta još tate i mame rade? On koristi svaki dan. Facebook. Ja sam i sad na Facebooku. Ajde da čujemo šta drugarici rade. Hoćeš da ustaneš? Da te čujemo. Mama, vi ste na Facebook, ali ste i moj kontroliš. Kako kontroliš? Ima tvoju šifru ili? Promeni šifru. Zato se nije zaboravio. Što me ne smeta, ali majka kontroliše to. Aha. I eto gleda kako, da se takve slične stvari ne dese. Neko napiše, voli u dan da maja. Je li tvoji mama i tata imaju Facebook na? Tata, jeste li prijatelji na Facebooku? Ja znam. Ti nemaš Facebook. A ne, više ne. A ti? A daj mi roditelji šifru. Ja sam Niko. A zašto? A za čega? Piše ljubavne poruke. Sa Stefan. Ti sada mame. Je li mislite da mame i tate treba da vam kontrolišu Facebook? Ko lajkuje to da mame i tata kontrolišu prate? Većinom djevojčice. A ko je za to da mame i tata ne treba da kontrolišu Facebook? Dislajkuju, klikne. Oči ja. Aha, a recimo mi ima li nečija baba ili dede? Čekaj, ajde da čujemo, recimo. Ima naš nastavnik Facebook. I nastavnik Jeste li na A ti piše neke komentare sa fotografije? Jesi mu zabranila? Prosto ne radi. Zabranila mu. A da mi vidimo, jeste vi za to vidimo šta je na kraju bilo sa Mimom i mamom? Aha, evo da ja za trenutak Bude opet mama. Ostane mama. Sreću, Majko, izvini, trebala sam da ti kažem. trebalo je da mi kažeš, što mi nisi ona rekla? Pa nisam, zato što sam mislila da ću se izblamirati. Da se izblamiraš pred majkom. Pa ne pred majkom, nego u školi. Policija će da uhvati tog napasnika, vidi. Bolje je policija da uhvati nego meni trošake da prolaze. Ti ćeš i dalje da koristiš internet, ali moraš da budeš pažljivija. A ja ću da se upišem na taj Facebook. Misliš da se registruje? Dobro, upišeš, registruješ, to je sve isto. I onda ću tamo da te lajkujem. Slušaj, možeš da mi lajkuješ, ali slučajno da mi pišeš ispod slikane komentare oko majkine, a srećo majke, a to samo majka može da rodi. Samo majka može da rodi. Može majko, može te kaljati. Majka, da kajduješ, majko. Planiraj na školu, učit ćemo to. I tako, uglavnom, završi se srećno ova priča naša. Policija je uhvatila Petrovića Radovana Raša. Ne Damjana 7.5, kako lažno on se predstavi. I zbog svega toga u zatvoru završio. Šta je bilo sa ljubavi? Vi ste slavili Stefan. Pazite sad, majka.
pametno surfovanje u kući čuva. Tata je standardno hvalio internet, samo sada malo više pratio je Mimin svijet. Mima je napisala najbolji rad. Prepuna je soba sad. Sa Amazona stigla original Harry Potter knjige. Salibave, kostimi za Harry Potter dan, u kom je svaki đak odsanjao čarobnjački san. Na Facebooku grupa Nova ugledala svjetlost dana. Svi mi koji obožavamo Mimu Potter preko cijelog ekrana. Drugovi shvatiše grešku tešku i moć saznanja zavrtješe u vrtešku. Na blogu razreda rasli su u net čarobnjake izreda. Naučili su sve online trikove, kako da naprave pametne net svjetove, a kako da izbjegnu i pobijede bugove. Pedagog i profesor preko interneta upoznaju engleski prosvjetni resom. Pasoši se vade, ekskurzija u London stvarnost postane. Internet je cool, samo treba znati ko, šta i zašto pred kompjuterom radi. Zato čuvaj sebe i poštuj druga. Internet je putovanje, odmah uzmi 2-3 kruga. Internet je znanje. Internet je party. Samo treba pametno surfovati. Mi glavnu stvar rekli nismo. Šta to zaboraviti? A ono znaš? Da, ono za surfuj pametno kreativno pismo. Pazi sad. Ako te je inspirisala ova priča naša, budi i ti kreativan. Pusti neka radi mašta. A pošto dječja mašta radi svašta, kad na internet pomisliš, Smartphone iskoristi. Snimaj, montiraj i fotografiši. pa sve to stavi na YouTube kanal ili Twitter nalog i hashtaguj surfuj pametno. I onda sve to spakuj i pošalji nam na mail. Uz lične podatke, to je jako bitno. Nadmetanje u kreativnosti u cijeloj državi na snazi. Ko bude najbolji, znanjem sve će da zarazi. Piši nam, surfuj pametno.